I danas ćemo igrati Roblox. Da, ovako je zato što mogu ne snimamo, a mrzim je bilo da snimam, mrzim je Minecraft, mrzim je sve, tako da igrat ćemo Roblox. Upravo sam skinuo nedavno, ne znam sad kako će ovo ispadne. Da. Start game. Kad sam igrao i mogu da vam kažem da je dobra igra, a sad ću da vam pokažem. Na početku, znači ne dobijate ove puške, options, go back, some, i enter. Znači igrica nije ništa posebno, ali meni se iskreno sviđa. Ako želite nastavit ću da snimam. Znači sigurno ovo da snimam više partova. Ovo neće da bude ni part ništa, znači ovo će da bude samo pokazivanje. Ne želim previše da otužavam ovo. Надо посмотреть. Да, с газетным мед купил. Значит, это самое низшее, да, мы будем наверное. Idemo sad malo u rašaj. Čudak me nikako zombi. Nikaki zombi. Dobro. Вы продолжите, что свечи съем, что начусь само. Семена здесь и парт, например, тест партфол. Как вам покажем сам Мелреп. Йо. Ovdje nemate samo oružje da pokupljate te stvari. Imate i ammo box. Imate svašta. Evo, naprimjer, evo sad. Ovdje imam ammo box i on. Ko što ammo boxa zimati. Možda ima neke kuće koje su zabagovane. Znači skinut ću igru. Znači ne mogu da vam ostavim linku u deskripciji zašto ste izgubili sam link. Gdje smo skinut tu igru. Sviđa se popnem gore da vidite kako je. Ako želite ovo sigurno da nastavim, neću nastaviti. Ako ne želite onda ništa. Snimat ću bilo šta hoćete.
Извините, što sam se učutao i tražim onako zombiju. Što je? Hoću bar do Lidva. Sad ću vam pokažem ovaj pištolj. I to sam ga platio za ništa. Platio sam ga $300. Za ovo đubre. Ali ajde. Platio sam šta sam platio. Ovo će mi trebati za naravno svoj pazite ga ne bacite. Eto tako. I da vam kažem što nije bilo tako lijepo. Snimao ja boli. Svaki drugi dan. Ja na paf. Zeznam je program za snimanje. Šta se desi? Prekine mi snimanje. Imao sam jedno 20 minuta klipa. I propao mi klip u nebesa. I šta bi čovjek bi... Sad hoću da mi napišite nešto komentar kako bi se vi osjećali snimate epizodu 20-30 minuta i bavno zezam vas program za snimanje što se napravi. Niš. Mislim pišite mi komentare. Baš me interesuje šta bi se vi napravili. Evo tle. Ja bi trebalo sada završim ovdje snimanje. Još vam nisam pokazao ovo. Kako ono baš to radi? Da. Ne drži fora. Ovo se potpuno na kruh. Ne. Nešto neki zombi. Nešto da završim epizodu. I ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode. Ako jeste, ako njih uslikam, like, ostavite like, komentar, share, a mi se vidimo u sljedećoj epizodi.